Na društvenim mrežama ili u marketima često nailazimo na pojam super hrana. Šta je zapravo super hrana? U super hranu spadaju one namirnice koje imaju ogromnu količinu vitamina, minerala, vlakana, masnih kiselina, antioksidanasa i proteina. Takvu hranu zovemo celovitom hranom. S obzirom da smo već prošli prvu dekadu avgusta i postavlja se pitanje da, pretpostavljam, vi koji gledate ovu epizodu možda čak i nemate baštu, da li znate da još uvek možete da posejete ili da posadite neku od ove super hrane upravo u vašoj bašti? Na vama je da formirate svoju baštu ili da na postojećoj bašti sada već krenete u novu setvu. Savremeni čovek ubrzano živi i na taj način je izložen konstantnom stresu. Taj stres obara naš imunitet i jako je važno da uvedemo upravo super hranu u naš jelovnik. Svakodnevno možete unositi neku namirnicu koju zovemo super hranom. Super hrana zapravo podiže našu energiju, podiže imunitet, usporava i starenje i smanjuje opasnost od svih hroničnih bolesti, pa čak i od karcinoma. O super hrani možete puno da istražujete na društvenim mrežama, zato što zaista ima puno informacija. Tu imate ogromnu količinu izbora hrane. Orašasto plodove, lekovito začinsko bilje, voće, povrće, mahunarke, žitarice i pseudožitarice. I ja sada neću pričati uopšteno o super hrani, već o onoj super hrani koju možete uzgojiti u svojoj bašti i to upravo u avgustu. Prva super namirnica koju još uvek možete da uzgojite u svojoj bašti jeste cvekla. Sada ćemo da zamislimo da vi uopšte nemate svoju baštu. Možete da formirate svoj prvi rasadnik, svoju prvu gredicu ili permamodel i da uzgojite ogromnu količinu cvekle. Zapravo, cveklu u programu uzgajamo tokom čitave sezone. Prva setva cvekle počinje u januaru u tom januarskom rasadniku za kontinent. Nakon toga imamo direktnu setvu, majski rasadnik i došli smo do julskog rasadnika. Zapravo sada se nalazimo usred avgusta. Julski rasadnik, tako se zove, postavlja se do 15.8. i vi možete sada da uzgojite ogromnu količinu cvekle. Ja se nalazim ispred julskog rasadnika koji smo postavili u istoimenoj epizodi Julski rasadnik i jedna od setvi koja je obavljena jeste setva cvekle. Ona se nalazi upravo sa moje leve strane. Julski rasadnik zaštitila sam od sunca tako što sam dodala i visoku boraniju. Zapravo, visoka boranija ima kolateralnu dobit ovde jer rasadnik moram da zalivam svaki dan. Dakle, za sve vas koji još uvek niste posejali cveklu, možete sada da postavite svoj julski rasadnik i pored ostalih kultura uzgojiti upravo cveklu. Kada je u pitanju sorta koju možete da uzgojite, bilo koja sorta, cilindra ili bikor su odlične za kiseljenje. Zapravo, mi sada uzgajamo cveklu koju ćemo kiseliti i jesti tokom ostatka sezone. Sadnice cvekle su već jako dobro napredovale. Ovaj rasadnik je postavljen 15.7. i sada obratite pažnju. Kod presadnje cvekle jako je bitno da uklonite sav ovaj višak listova. Ove listove možete slobodno da pojedete zato što i list i plod su super hrana i samo sadite ovakav koren. Drugu namirnicu koju možete uzgojiti u avgustu kao super hranu u svojoj bašti jeste francuski panać ili loboda, a u pitanju je crvena loboda koja će obojiti svako vaše jelo i obogatiti ga antioksidansima. Kao što vidite, ova moja loboda je sada procvetala i to je pravo vreme da uzmem seme sa lobode i direktno ga posejem u svoju gredicu. Loboda se ne presađuje, loboda se direktno sadi i onda kada se razviju mali listići, tada je već spremna za berbu. I ono što je najzanimljivije kod lobode je da kada poraste kao visoka biljka, takođe možete da jedete njene listove i ulazi u priču o jesenjem brzom uzgoju. Zapravo, u gredici jesenji brzi uzgoj možete na jednom od tunela da postavite i francuski spanać.
Setva je vrlo jednostavna, ne morate uopšte da skidate ovo seme, već postavite semenske trake. Sve ovo što vidite u mojoj ruci jesu semenske trake jednako kao kod blitve. Zapravo, samo spustite ovaj štapić u tunel. Još jedna od namirnica koju zovemo super hranom jeste beli luk. Svi uzgajate ogromnu količinu belog luka u svojoj bašti i znamo da postoji prolećni i ozimi beli luk. Ali ukoliko niste zadovoljni dovoljnom količinom belog luka koji ste proizveli u ovoj sezoni, možete ponovo da ga sadite. Zapravo, od 1. septembra počinje sadnja belog luka za mladu berbu. Za to je potrebno da imate čenove bilo kog belog luka, može da bude prolećni ili ozimi, i da ih posadite u podnožju neke visoke kulture. Obilno zalivate i već ćete u oktobru imati mladu berbu belog luka. Za staru berbu, odnosno ozimu berbu, koristimo ozimu sortu koju ubacujemo krajem oktobra u svoje gredice i to u rano prolećnu zonu. O tome ćemo tek pričati. U super hranu koju s lakoćom možete uzgojiti u svojoj bašti i možete da posijete sada u avgustu spada i amarant. Zapravo sve vrste amaranata. Kod svakog amaranta jedemo list i otresamo zrno. Samo što svaki amarant ne proizvodi dovoljnu količinu zrna, ali svaki amarant daje dovoljnu količinu listova. Istresanje zrna radi se upravo sada. Da li je vaš amarant spreman za istresanje, proveravate ovako. Kada pritisnete seme, mora da ispada zrno u vašoj ruci. Zrno može biti različite boje, belo, rozikasto, smeđe ili crno. U ovom slučaju je belo zrno. Upravo ovo zrno koje sam istresla, ja ću odmah i da posejem. Ako sada u avgustu obavite setvu zrna, imaćete berbu lišća već u septembru, a tamo do kraja oktobra berbu, odnosno istresanje pseudožitarice, odnosno zrna. List amaranta redovno dodajte u smuti, u različite supe, čorbe, možete ga jesti sirovo ili kao salatu. A kada je u pitanju zrno, odnosno pseudožitarica, od toga pravim kašu i možete dodavati bukvalno svim jelima. Na taj način unosite jako mnogo nutrijenata. U super hranu spadaju mahunarke, soja, sočivo, različite vrste pasulja, grašak. Ali ja sada neću govoriti o svim vrstama mahunarki, već o onim koji zaista jesu super hrana i koje možete da uzgojite još uvek u avgustu. Zapravo, da li ste znali da još uvek možete da obavite setvu pasulja za mladu berbu? Setva pasulja za mladu berbu pojašnjena vam je u kalendarima u lekciji 6, gde upravo govorim o svojoj bašti za zimnicu. I tada vam ukazujem na vrednost takvog načina sadnje, zato što vi možete da posejete ogromnu količinu hrane u ugodnijem vremenskom periodu. Zapravo sve ove mahunarke ulaze u septembar, odnosno u jesenju zonu kada je njima ugodnije je cvetu, ugodnije je listu i ugodnije je plodu. I na taj način možete imati masovnu berbu. Ja sam prošle sezone upravo u jesenjoj zoni uzgojila ogromnu količinu pasulja za mladu berbu. U pitanju je 68 kg. Sve ove mahunarke stignu da razviju zelene plodove i u njima će se napuniti zrno. Upravo to zovemo mladom berbom. Kada pokupite sve te mlade mahune, onda ćete to zrno da skladištite jednako kao i grašak i držati u zamrzivaču. Zapravo, šta je poenta ove epizode? Vi upravo ovaj mladi pasulj možete još uvek da sejete. Rok za setvu je 20. avgust. Za setvu ovog mladog pasulja koristila sam opale trule jabuke. Imate epizodu na tu temu i kratki video, pa pogledajte kako se opale jabuke stavljaju u sama gnezda. Šta sam dobila na taj način? Dobila sam pasulje koji jako dobro podnose sušu, zato što nemam dovoljno vode da ih zalivam svakodnevno. Zalivaju se jednom u 3 dana i kao što vidite ovaj pasulj dobro napreduje. Cilj je da on dočeka ugodni period, a to je ipak period zahlađenja. Kao što vidite, mi se nalazimo u toj zoni bašte za zimnicu gde ima jako mnogo pasulja. Ovde se nalaze visoki pasulji,
sve oko mene su niski pasulji, sa ove strane je posejan grašak. Ono što je prednost ove zone je posejala sam svoje proizvedeno seme. Ja sam skinula već zrele mahune sa pasulja iz prolećne setve i ubacila ih u jesenju zonu. Zrno je nešto sitnije zbog suše, ali ima 100% klijavost. U super hranu spadaju sve vrste kupusarica, ali ne možemo sve vrste kupusarica da sejemo u avgustu. U avgustu još uvek možete da postavite rasadnik za neke vrste kupusarica. Zapravo, jedna od najvažnijih super hrana u vašoj bašti jesu raštan i lisnati kelj. Raštan i lisnati kelj seju se do 15.8. upravo u julski rasadnik kako biste imali berbu tokom čitave zime. U pitanju su kulture koje dobro podnose ekstremno niske temperature i do -20. Veliko je zadovoljstvo i zahvalnost skloniti sneg i skinuti listove raštana ili lisnatog kelja. Za razliku od kupusa koji se glaviči, glavičastog kelja, brokule, karfiola, zatim prokelja, koji moraju da imaju čvrste sadnice da bi izdržali ekstremno niske temperature, lisnati kelj i raštan su zaista otporni i male sadnice koje ubacite u svoju baštu tamo u oktobru mogu da rastu, razvijaju se i daju listove kao plodove. Njihova berba zaista počinje brzo, već 25 dana nakon presadnje. Upravo u ovom julskom rasadniku nalaze se sadnice raštana i lisnatog kelja. Ponovo vas pozivam da pogledate istoimenu epizodu. I zapravo ono što prati uzgoj presade kupusarica u ovom periodu jeste napad buhača. Iako su vaše sadnice i moje su potpuno izrešetane, nemojte to da vas brine. Zapravo kupusarice jako dobro podnose napad buhača, rastu iz centra i samo gledajte tu centralnu zonu. Nakon presadnje svakako ćemo skinuti oštećeno lišće. Pored raštana i lisnatog kelja, u super hranu spada i kineski kupus. Kao što vidite, sadnice raštana i kineskog kupusa iz julskog rasadnika su potpuno izbušene, izrešetane od strane buhvača, ali nemojte da brinete, to zaista nije problem. Kod presadnje samo ćemo kada se biljka primi, odnosno kada je ubacimo na stalno mesto u permamodel, skinuti ovo oštećeno lišće i biljka se dalje razvija iz centra. Super hrana koju još uvek možete da sejete u rasadnike jeste praziluk sorte Karentan i crna i bela rotkva. U epizodama stalno dajem alternativu. Ako nemate svoje seme kao ja, onda seme možete da kupite u vrtnom centru ili u poljoprivrednoj apoteci i zato vam stalno snimam kesice da znate koje je seme sigurno, odnosno o kojim se standardnim sortama radi. Ja imam vlastito seme i pogledajte, već je ova cvetna glava praziluka spremna za istresanje. Ja ću samo da skinem ovu cvetnu glavu, da izrežem makazama upravo ova semena i stavit ću u rasadnik. Iako sam već praziluk posejala u julskom rasadniku, nekako praziluka nikada dovoljno u bašti. Praziluk je kultura koju možete da berete u svojoj zimskoj bašti. Zapravo kultura koja izdržava -25. Setva rotkvi obavljena je 15.7. i kao što vidite, one su već napadnute od strane stenica. Stenice nepogrešivo prepoznaju svoju srodnu familiju. Ali napad stenica ne treba da vas brine. Zapravo, kod presadnje rotkve mi svakako odbacujemo, odnosno režemo ovo lišće. Svo oštećeno lišće ćemo ukloniti i svakako ubacujemo samo sadnicu. Ovo konkretno je daikon rotkva koju sam uzgojila, odnosno čije sam seme dobila iz kupljenog daikona. Zapravo, u pitanju je ona reciklaža semena koju smo već snimili na kanalu. Pogledajte kako je dobra sadnica. Priča o jesenjem brzom uzgoju objedinjuje više super namirnica. Tu su još spanać i rukula. Prednost rukule je što kada je posejete sada u jesenjem brzom uzgoju, ona će vam biti i prva hrana u proleće. Zapravo, obe ove kulture stavljate u dinamiku 7 u gredice za jesenji brzi uzgoj. O tome postoji snimljena epizoda. Dakle, u jesenji brzi uzgoj vam mogu ući loboda, francuski spanać,
spanać bilo koja sorta, može da bude recimo matador u mojoj ruci, rukola i beli mladi luk. Kao što vidite, postoji jako mnogo super namirnica, odnosno namirnica koji pripadaju super hrani koju možete i dalje da posejete u avgustu ili septembru. Zapravo, sada brinete o svojoj zimskoj bašti, a kompletna zimska bašta zaista ima super hranu, zato što je neprocenjiva vrednost brati svežu hranu iz svoje bašte i po snegu. Osnovni princip setve i sadnje tokom leta jeste da prvi korak dobro rasladite permamodel, sadnice ubacujete isključivo predveče, odnosno noću i obilno zalivate narednih 5 dana. Ako vam se ova epizoda dopala, obavezno je komentarišite jer na taj način podižete gledanost epizode, tada ova epizoda dolazi do šireg broja ljudi. Ukoliko imate neki recept vezan za super hranu, podelite s nama u komentarima. Ako želite da budem vaš kolektivni mentor, prijavite se u učionicu, imamo još 10 slobodnih mesta za avgust ili eventualno ako želite individualni program, sistem projektovanja i rad 1 na 1 sa mnom gde vas ja vodim kao individualni mentor kroz sezonu, prijavite se za projektovanje.